Zdravo, poruke za vagu 10. marta 2024. Mlad je mesec, vreme je za početak nečeg novog, da se zasadi seme, posadi, pa da se biljčica naših želja zaliva. Recimo, da posadimo seme. Ops, koja se tiče ljubavi. Svima nam je potrebna ljubav. Kaže retreat. Interesantno. Povlačenje. Uđi u sebe. Malo razmisli. Uzmi papir i olovku pa zapiši šta ti stvarno želiš u ljubavi. Šta stvarno želiš u ljubavi. Vrlo je važno da imaš svakog dana reality check, znači da pitaš sebe, da li ja sada sanjam, da li ja sada sanjam, zatim budan sam, budna sam, osjećaš kako puštaš korenje i povezuješ se duboko s majkom zemljom, a od uzgore tebe ulazi mlaz blještave svetlosti kroz krunsku čakru. Šta kaže dualitet? Kada pričamo o ljubavi, neophodno je znači da radimo ove vežbice kako bismo ostali, da kažem, normalni u ovim vremenima, da se malo povučemo u sebe, na primjer ujutru kad se provodimo, 5 minuta neke vežbe zahvalnosti ili vizualizacije onoga što želimo da dobijemo. Kao, ja sam to već dobila, ja sam to već uradila, to je već gotovo. I to što želimo mora biti obasjeno radošću, to je jedan od hermetičkih principa. O tome je davno govorio Žika Slavinski, koji je sada u večnoj svetlosti, u logosu. Da vidimo šta vaga sada treba da zna. Šta vaga sada treba da zna? Ako posadi seme ljubavi. Recimo, stvarno posadi neku biljčicu i svakoga dana i kaže kako mi ti rasteš, tako mi i ljubav u životu raste i razvija se. Ili dovoljno da se budim ujutru ili pri spavanje, da idem u krevet zamišljajući kako smo već sreli tu divnu osobu koja je stvarno naša ponova polovina, kao što to kaže Platon. Hajde da vidimo šta Tarot kaže. Evo kaže da smo mi kraljica emocija koja želi slobodu. I da se nešto otkriva ovde, da se otkriva nešto iz naše prošlosti, razlog zašto se do sada taj nije pojavio. Moguće da je bio jedan u prošlosti, vaga gleda tamo negde u daljinu i ponekad se seća te osobe. Ta je bila, znači, neka duša s kojom smo imali duboku vezu. Šta ćemo sada? Želimo nešto novo sada. Ostaćemo uzemljeni. Vizualizovat ćemo i dalje. Šta još treba vaga da zna? Vaga treba da zna da treba da nastavi da kreativno radi, jer će uskoro biti vrlo zadovoljna sobom i moći će da požnje plodove svoga uspeha. Osoba koja dolazi u nekom vodenom znaku, može biti zemljano, može biti škorpio, rak, može biti ovan. Ali sa tom osobom ćemo se mnogo radovati. S njom imamo baš... Vaga će biti zadovoljna. Kao kaže sebi, ma ja sam vrlo zadovoljna ovim što imam taj ili ta, mada je ovdje muška energija, kao da gledam trenutno nekoj ženskoj vagi, kolektivu ženskih vaga, recimo.
Osoba koja se pojavljuje je umetničke prirode, ima lepe manire, možda ima jako lepe prste. To će vam zapasti za oko da ima veoma lepo oblikovan nokat, prste, umetničku neku ruku, umetničku šaku. Zatim ta osoba često možda sanjari ili voli, pre svega voli umetnost, kažem, sigurno se bavi nekom umetnošću, nadarena je, muzičar je, slikar, vajar, pisac, bavi se filmom, umetnošću, naučnom fantastikom, ne znam, ali jeste nešto vezano za budućnost, nešto možda futurološki, nije robotika, jer vaga ovde stvarno ima kontakt sa nekim koji je pre svega humanista. Taj neko je možda malo mlađi od vage, taj neko pa voli malo da voli da se druži, voli da igra. Kada naiđe na dobru ekipu ili je jednostavno u nekoj diskoteci, on počinje odmah da igra. Znači, osjetit ćete, ima osjećaj za ritam, vidjet ćete. Vaga vidi da ovde treba da ulaže i ovde stvarno može da bude nešto vrlo lepo, rekla bih i trajno. Otprilike, to nije neko ko će stalno da se čifta, to je neko s kim se može sarađivati. Divno, kralj i kraljica. Ali tek treba da se desi. Još uvek ne komunicirate ili bar ne svakodnevno ako ste već upoznali tu osobu. Ali tu ste. Već ste ušli jedno drugome u polje. Da vidimo kraljicu. Pa kraljica se seća tog nekog preletača koji je dolazio, odlazio, bio vrlo vatren, vagu budio, radovao, a na kraju se ispostavilo da je tu bila i neka treća osoba. To me vaga ponekada misli. Dobro. Da vidimo caricu. Ups. Koja ćemo postati uskoro. Evo ovde imamo i cara i caricu i kraljicu kupa i kralja kupa. Pa ako to nije dobro znamenje za sreću, ljubavlju, onda stvarno ne znam šta bi moglo biti. I vidimo caricu. Dobro. Dobro, postaje nam sasvim jasno da sada treba da napravimo dugoročne planove. Tim planovima ćemo imati podršku, verovatno je preseljenje, možda je put neki, možda biti čak i dugi put preko vode, ne mora, ali jeste komunikacija, jeste pravljanje planova, jeste vizija, ja se fokusiram na nešto i to dobijam, a to se tiče porodice, stabilnosti, možda i finansijskog uspeha i zadovoljstva kao kupovina kuće, kupovina parnog parčeta zemlje, tamo gde sam uvijek želela itd. itd. Hajde da vidimo kralja kupa, tog divnog umetničkog, senzualnog i senzitivnog partnera koga univerzum šalje vagi. Lepo je biti vaga. On radi? A on je došao do jednog stepena mira zato što je prestao tamo s nekim da komunicira iz prošlosti i kaže sad ću ja da budem ovo miro, državat ću mir. On verovatno radi neke tehnike disanja. Ali, napisat ćete u komentaru kad se to bude izdešavalo. Ako se setite. Da pogledamo cara. Mi ovde imamo moćan par koji bi mogao zaista da
ostvari nešto vrlo lepo, vrlo trajno, nešto što ne može da uzdrma ni vreme, ni ljudi. A jeste duboko razumevanje i poštovanje, ovde i poštovanje, ja sam cara, ti si carica, mi smo stvarno ovladali raznim veštinama i naučili smo sebe da poštujemo i sebe smo upoznali. Lepo, lepo, da vidimo. Možda je opet ovo ona priča koja mi se pričinila prošlog puta, da postoje dva kandidata i da smo s jednim tako sve tu lepo, taj možda i na poslu, možda malo mlađi od nas, i mi o njemu sanjerimo i ono o nama, a s druge strane postoji ovaj car ovde koji je izašao iz neke veze, nešto je napustio, nešto je propustio, nešto je završio i treba da krene dalje. Mislim da vaga ovde može da bira između minimum dve osobe. Pa dobro, to je divno, zar ne? Šta bi bio savjet sada za vagu? Mother Earth, znači ostani konektovana sa zemljom. Šta je sada bitno? Ja mislim da ćemo presuditi onako kako treba, a to je srce. Vrlo je moguće da ćemo dati šansu jednoj i drugoj osobi, da ćemo se istovremeno susretati sa jednom i drugom osobom, dok ne budemo osetili zbog koga smo stvarno srećni. Ona je zbog koga se budemo osjećali ovako, bit će naš. Da bismo stigli do toga, šta je potrebno? Potrebno je da svakoga dana osluškujemo svoju intuiciju, a to ćemo moći samo ako radimo pomalo i ponekada vežbe disanja, uzemljavanja. Možemo zamisliti da iz naših, da smo upravo ušli u jednu predivnu pećinu i da je fina, topla i dovoljno svetla i da ulazimo pod neki vodopad, stavimo pod taj vodopad i da on spira sa nas svaku nečistoću i da te vode ulaze duboko u majku zemlju, natapaju je. I tako možemo isto da radimo grounding. Mother Earth, budi što više u prirodi. Potrebno je sada. Prošetaj, odsloni se na drvo, gledaj i slušaj ptice. Biće mnogo načina da se povežemo sa majkom prirodom. Eto, voliš da slušaš ptice ili gledaš ili bilo šta, idi i budi tamo svakoga dana 10-15 minuta. To će ti pomoći da izvuzeš ovu svoju ljubavnu priču. Jer je potrebno da budemo kao ova kraljica, a ona savršena carica vlada sobom. Carica, sve je njeno, i zrela i mudra i pametna i lepa i duboka i iskrena i hrabra i savršena je. Ali ona u sebi ima podršku ove divne devojčice koja ume da sanjari i koja je kreativna. Stiže neko pravi, vago, stvarno neko stiže pravi. Ali trebamo dati vremenu, među vremenu, obratiti pažnju. I ovaj je divan. S njim ćemo se mnogo smijeti.